dobrodošli na promociju knjige profesora Zorana Radovanovića Medicina, etika i politika. Izdavač je Dangraf, izdavač dnevnog lista Danas, poznatiji po tome. Danas će o knjizi s nama govoriti, iako će da se naljuti, ali pre svega sam autor, profesor Radovanović, ne ljuti će se što prvo njega predstavljam. Profesor Đokić, da, on stalno insistira da mora da bude poslednji. Profesor Đokića Jovanović, njega svi znate, kao i svog drugog sugrađanina, Dragana Đorđevića, i s nama su koleginica Gordana Bjeletić, Južne Vesti, i kolega Nedim Sejdinović, sada novinar NIN-a, ranije Vremena, ja izvinjavam se, potpuno sam poludela, ali to mi je onako konkurencija, pa nema veze. Mi nećemo u prvom krugu mnogo pričati, hoćemo da ostavimo prostor za pitanja, pošto će ovaj današnji događaj, ovo je samo uvodni, imamo u drugom delu, a tu ću uvođenje prepustiti u drugom delu Nedimu, priču o 5. oktobru, ali pre svega o novom optimizmu i, kako se da, manifestu novog optimizma. To je s nama i Branislav Grubački, osnivač i vođa novog optimizma, koji je jedan od glavnih organizatora ovog događaja, zajedno sa našim domaćinima City Smart Radiom i Južnim Vestima. E pa sad možemo da počnemo. Ja sam svim učesnicima poslala knjigu ne u papiru, nego u PDF-u, tako dovoljno na vreme, bar Đokici dovoljno na vreme. Tako da ja ću da kažem još samo nekoliko reči. S nama je i Marko Koljač, on je pisac pogovora i onaj koji je uspostavio vezu između izdavača i profesora, u ovom slučaju između profesora i mene, pa je onda odlukom Dangrafa došlo se do štampanja knjige. Knjiga je sastavljena iz 7 poglavlja i u njoj su, ne moram nabrajati poglavlja, ali je bitno da su tu tekstovi i javni istupi profesora Radovanovića od 1996. godine. Znači, to je veoma bitno da znamo da prati kontinuitet svega onoga što se u društvu dešava, što ima veze sa medicinom i pre svega etikom i onim što se zove akademska čast, ili u našem slučaju danas bez češće, sve češće. Znači, on je još u tom periodu primetio na koji se način sve više u nauku i akademski rad uvlači nečast, kako se stiču preko noći doktorati, čak i u medicinskim naukama, kako se dobijaju i kupuju razne priznanje. Ja neću, znači, više, mislim da je to dovoljno od mene za početak, i želim da pitam profesora Jovanovića na koji način on uopšte gleda ovakvu vrstu. To jeste zbornik, ali je zapravo ne samo zbornik ličnih radova profesora Radovanovića, njegovih javnih istupanja, nego zbornik o Srbiji kao takvoj i nama. Hvala, ja ću morati ovo da skinem barem dok govorim. Ja sam inače godinama već unazad čitalac, ne mogu glasnije, nažalost, čitalac tekstova koje je objavljuje profesor Radovanović, pre svega u Danasu, a onda i u drugoj dnevnoj štampi. Tako da je meni orijentacija i tematski krug koji stoji iza ovih korica poznat. Ali postoji nešto što se zove prokletstvo profesije, pa i ja čitam sa stanovišta svoje profesije. I opet mi je, i koristit ću ovu priliku da to kažem sa stanovišta moje profesije, opet mi je to palo kao ozbiljan problem na pamet. Ovo je knjiga između ostalog i sociološka knjiga. Profesor Radovanović ovde ima sasvim dobre sociološke osvrte i dobre sociološke opise naše situacije, naročito u onom delu kada se govori o politici, pa i o etici. Etika je za mene u ovom smislu možda paradoksalna stvar drugoga reda, jer kakav vam je poredak, takva vam je i etika. Ne može se etika menjati ako se ne menja poredak vrednosti.
Ono što sam hteo da kažem između ostalog, to je da smo mi malte ne do juče u Jugoslaviji pa i u Srbiji imali jednu disciplinu koja se izučavala i na medicinskim fakultetima, to je sociologija medicine. Jedno mesec dana unazad ja sam pokušavao da nađem podatak da li na nekom od naših medicinskih fakulteta ima sociologije medicine. Nema. Dva su razloga, po mome mišljenju, da se sociologija medicine ukine. Jedan je širega karaktera, a to je što u posljednjih 20-30 godina svedočimo ukidanju kritičke nauke, te prema tome i sociologije medicine kao kritičke nauke. Ovde se sve nauke sprovode na jedan utilitaran, primenjiv način. A sa druge strane, ni sami sociolozi se nisu potrudili da sociologiju medicine razviju ka empirijskim istraživanjima i ka dubljim kritičkim uvidima, ostale na nivou opisa. Zašto to kažem danas u ovoj situaciji? Evo, danas kada imamo jedan veliki socijalni problem, društveni problem, a to je epidemija, ona ostaje bez odgovora i bez uvida koji mogu da daju sociolozi, koji treba da daju sociolozi u sadejstvu sa medicinom. Tim pre što je posao sociologa u ovoj situaciji da, a to profesor Radovanović radi umesto nas sociologa u ovoj knjizi, dakle, posao sociologa je da u ovoj situaciji mere i obrazlažu ponašanje društva, da mere kako se menjaju opredeljenja i vrednosti samoga društva, da utiču na ustanove i institucije, ne samo zdravstvenog karaktera, nego sve druge koje se tiču ove stvari. Dakle, jedno veliko polje je ovde potpuno zanemareno, naravno, pre svega na našu štetu. Dakle, u tom ključu sam ja čitao ovu knjigu i kažem, etiku stavljam na posljednje mesto, zato, mada je to nešto što nama svima bode i oči i srce i razum, ali u neetičnim prilikama, to jest u nemoralnim ili u amoralnim prilikama, tačnije, neće biti etike ni u jednom društvenom podsistemu, pa neće biti ni u nauci, nažalost. Mi koji smo stariji, tu ću završiti, mi koji smo stariji, dobro se sećamo kako se nekada obdelavala nauka, kako se nekada studiralo i kako se nekada diplomiralo, a vidimo kako se to i danas radi. Prema tome, to je jedan veliki zadatak društva, neću reći političke partije i političkog podsistema, jer su oni potpuno ispali iz voza koje se zove društvo, dakle društvo uopšte, da se tu stvari menjaju. Čekat ćemo jedno 20-30 godina. Hvala. Posle ćemo o posledicama takvog odnosa društva prema nauci i uopšte etici kao skupu moralnih normi. Kolega Đorđeviću, kažem kolega zato što smo mi zajedno članovi Komisije Saveta za štampu, on kao deo javnosti, a ja kao deo profesionalnog udruženja. Htela sam da vas pitam, pošto je od uvođenja vanrednog stanja, to je broj jedan, ali uopšte od pojave koronavirusa, odnosno bolesti COVID-a, mi smo svedoci, a posebno vi koji se bavite zaštitom ljudskih prava, svedoci smo toga da su različite skupine ljudi, čitavo društvo, tretirani praktično van zakona, bar u dobrom delu stvari, sa kršenjem osnovnih normi gde je bilo i kretanje, zabrana kretanja, znači ne samo ograničenje, nego i zabrana kretanja, pre svega ljudima starijim od 65 godina, kojima je, kao što znamo, kretanje neophodno. Sada ja ne bi dalje pričala, da imamo i da podsjetim da imamo prvu presudu Ustavnog suda, da je bilo nezakonito ono dvostruko ganjanje ljudi zbog prekršajnih mera u toku vanrednog stanja, znači prekršajno i krivično, na što su odmah naravno pravnici ukazali. Kako vama, kao nekom ko je zadužen za, izabrao je to, da se bori za zaštitu ljudskih prava i osnovnih prava, izgleda ovaj period koji još živimo, koji ćemo izgleda intenzivno još malo duže živeti? Pa da, pandemija došla prosto jednostavno došla kao naručena. Što skineš masku dok govoriš, slabije se čuje. Se slabije čuje, da. Ovakva
vlast kao što je u ovom trenutku u Srbiji je vrlo spremno dočekala pandemiju i iz ugla jačanja svojih poluga vlasti, moći, na neki način iskoristila pod plaštom brige za opravdane brige za zdravlje i za javne, za javno zdravlje, ali su sigurno mnoge mere bile, vidimo sad unazad iz ovog što se dešava posljednjih dana oko brojki, možda i nepotrebne. Na stranu to što znači kapaciteti države nisu bili dovoljno spremni u početku da se suoče sa ovakvom vrstom epidemije, to pre svega i sami medicinari, odnosno ljudi koji brinu o našem zdravlju, lekari, sami kažu, vlast se tu nekako... O tome i piše, da, i upravo, u poglavlju korona, profesor Radovanović. Jako, jako dobro snašlo. I na neki način, možda i grubo što ću ovo da kažem, ali kao da je došla naručena za ovakav tip vlasti kao što i u ovom trenutku u Srbiji. Ta mnoga ograničenja, ja nisam istručan, nisam lekar, nisam završio medicinu, ali pokazivanjima mnogih su bila nepotrebna. Ta ogromna ograničenja koja su bila i van zakona, naveli ste i sami u pitanju da je Ustavni sud donio jednu presudu gde ne možete po dva osnova biti kažnjeni. Također, primjena tih pravila tokom vanrednog stanja je bila na neki način dvostruka. Vi ste s jedne strane imali da tokom vanrednog stanja neki volonteri nose baklje uveče po krovovima i organizuju bakljade, a neki ljudi koji nisu dobili jasno uputstvo i jasne smernice na ulazu u državu idu u zatvor i ta suđenja na daljinu i sve to. Jednostavno, vlast se s jedne strane jako dobro snašla, a ljudska prava jesu bila ograničena u velikoj meri. Koliko tu organizacije za zaštitu ljudskih prava, osnovnih prava, mogu da učine i činile su? Pa, jako malo u samom kad se nešto dešava. Znači, tokom vanrednog stanja... Znači, tek sad. Da, nisu bile mogućnosti da, osim na tom nekom ličnom nivou žrtvi i onome kome su prekršena prava, pre svega priđu i pokrenu postupak satisfakcije pravne, ali mnoge organizacije će na ovim primjerima, ja se nadam, uspjeti da pokrenu i neke promjene pravila i unapređenje pravnog okvira da se ovako nešto ne bi više ponovilo. Jer svi smo videli kako to vlast jako lepo ume da hendla. Hvala najlepše. Nedime, ja se izvinjavam publici što su Nedimu reći ti, jer mi smo odavno kolegi i prijatelji. Hoćeš ti iz ugla novinara koji nije samo novinar u klasičnom smislu kao neki ovde kolege među nama i koleginice, kao što sam ja dugo bila izveštač i u tom smislu, nego je više i analitičar, ima i knjige koje su i sociološke i druge vrste prirode, znači objašnjavanja našeg ponašanja, pre svega ponašanja vlasti u prethodnom periodu, ne govorim sad samo o koronavirusu i ne govorim samo o aktuelnoj vlasti. Kako se tvog stanovišta novinara koji se na taj način fenomenološki pre svega bavi ovim društvom, deluju pojava i tekstovi profesora Radovanovića, ima ih mnogo više naravno u javnosti nego što je skupljeno u ovoj knjizi, ali na koji način ih ti pratiš, čitaš i zbog čega su oni bitni za publiku, za društvo? Ja sticam okolnosti kao, jel, privrženi čitalac novina, pratim rad profesora Radovanovića već duže vreme, čitam njegove tekstove, pratim njegovo pojavljivanje u javnosti i tako dalje i uvek pomislim to kako, kada mislimo da je neka profesija potpuno poklekla, pojave se neki pojedinci koji nas razuvere u to i pokažu da ipak ima nade za nas. Ja sam, kao i profesor Radovanović, se možda i ne seća, mi smo se upoznali još davno nekad, ima tome, možda čak i 15. godina na jednom skupu u Paliću, tada je profesor Radovanović bio aktivan u okviru
organizacije Doktori bez, protiv korupcije, Doktori protiv korupcije. To je bilo ovako jedna vrlo, kako bih rekao, prepoznatljiva u javnosti organizacija koja je ali upozoravala na korupciju u zdravstvu i sistemske probleme nekom zdravstva. Verovatno da svaka profesija jeli, sa sobom nosi važnost profesionalne etike, a valjda nijedna profesija nije toliko duboko utemeljena na etici kao što je zdravstvo, pa rekao bih čak i ova naša moja profesija novinarstvo. To je zapravo, kako bih rekao, neka osnova naše profesije, možda čak i važnija od nekih profesionalnih znanja i iskustava. Vidjeli smo kako je nedostatak etike u novinarstvu, kakve je katastrofalne posljedice ostavio, recimo, 90. godina. Bukvalno reči iz naših medija su se pretvarali u metke koje su neke ljude ostavljali bez života. Tako isto još, kako bih rekao, direktnije medicina bez etike ima katastrofalne posljedice. I veoma je važno kada se pojavi jedan čovjek koji taj problem sagledava ne iz nekog usko stručnog ugla, nego koji ima široke uvide, koji ima jednu erudiciju koja nama objašnjava stanje u jednoj oblasti na takav način da je mi potpuno razumemo i da se na neki način saživimo sa njom. I to, u tome se zaista onako najsrdačnije zahvaljujem profesoru Radovanoviću i svoje ime i siguran sam u ime mnogih naših kolega novinara kojima je profesor Radovanović i slični ljudi pomogao da se snađu kada analiziraju zdravstveni sistem, a posebno im je pomogao u ovim kontroverznim, da ih tako nazovemo, vremenima korone, jer je on jedan od retkih ljudi koji je upozoravao na mnogobrojne devijacije koje su se dešavale u našem društvu povodom korone i koje se još uvijek dešavaju, zajedno sa nekim našim kolegama novinarima. Tako da, evo, to je nekako za početak, pokušao sam da pronađem zajedničke interese novinarstva i medicine. Gosta, slično je pitanje i za tebe. Možemo ga vezati za aktuelnu krizu, to jest epidemiju, a možemo i van toga. Na koji način izveštači, a ti si zaista dugo bila samo izveštač, sad si i glavna urednica, što daje i drugu dimenziju jednog tako značajnog medija kao što su portal Južne vesti, na koji način meritorna mišljenja koja kroz intervjue tamo gde je moguće i kroz svoje tekstove profesor Radovanović emituje, na koji način oni nama, novinarima i javnosti, pomažu da se lakše suočimo sa stvarnošću, pa ako hoćete i sa nekim uobičajenim ponašanjem, jer verovatno će profesor kasnije reći da on misli da je jedna od mera koja se odnosila na građane 65+, morala biti rigoroznija, ne znam toliko rigorozna, to će sam reći ili ne. Koliko je nama doktor Radovanović dragocen, pokušat ću da objasnim ovako kroz neko moje razmišljanje. Mislim da nam treba veća distanca da bismo zaista znali šta nam se sve dešava, ali iz nekog dosadašnjeg iskustva po onome što se dešavalo, ja bih to definisala ovako, da je mnogo ljudi umrlo od COVID-a, neki su umrli i od straha, ali mnogo njih je umrlo i zbog tog sistema koji zapravo ne postoji i koji je fokusiran na to da probleme prikrije, a uopšte ne troše toliko energije da bi te probleme rešavali. Prikrivanje problema i prikrivanje realnosti je u fokusu bilo sve vreme. Mnogo je malo ljudi koji su spremni da zaista javno govore o tome i treba u svakoj situaciji reći kolika je za to hrabrost potrebna i zbog toga
je i on redak primjer tih pozitivnih ljudi koji nas održavaju, da kažem tako, u životu, koji nam vraćaju nadu da ipak nije sve izgubljeno, da postoje ljudi koji veruju u ispravne stvari, i to je ovaj profesor Radovanović, i tako ja gledam i čitam ono što on radi sve vreme, i njegova je velika zasluga bila naročito u ovom periodu kad je bilo to vanredno stanje i kad je bilo bitno da se u javnosti čuje i neki glas razuma. Svi smo bili zatečeni tom situacijom. Prosto, mislim da u tom trenutku niko nije ni znao šta je zapravo ispravno. Ne znam, ako ste pratili južne vesti, znate da smo još u početku krize imali tekstove i na tim konferencijama postavljali pitanja. To je sada otvorena tema, tada nije bila, koliki je zapravo ovaj broj umrlih u Nišu, ali se sve vreme dok izveštavate o tome borite s tim nekim etičkim dilemama, da li ćemo mi sad podići paniku ako objavimo ono što govore lekari, ovaj, da je taj broj zapravo u Nišu mnogo, mnogo veći. To je još jedna stvar, prijavljali su se brojni lekari, ali niko svojim imenom i prezimenom nije iza toga stajao, i zato je, još jednom ističem, možda sad u tome preterujem, ali mislim da u svakoj situaciji treba istaći ljude koji ne odustaju. Jer kada govorite istinu, to nije baš prihvatljivo u ovom trenutku. Kada zastupate vrednosti, kada vam interes nije vrhovna vrednost, to uopšte nije popularno u ovom društvu, i treba odati priznanje koji ljudima, iako ih često diskredituju u javnosti, iako su izloženi različitim pritiscima, osporavaju ih u onom gde su najbolji u stvari, ipak ne odustaju. Pošto smo u Nišu, treba da kažem, moglo bi da se kaže Zoran Radovanović najzad pred Nišlijama, ali mi imamo i ovdje drugog Zorana Radovanovića koji je suprotnost ovom Zoranu Radovanoviću. Naravno, ovdje Nišlije znaju da je reč o direktoru kliničkog centra koga mi zapravo ovdje nismo ni videli ni čuli od kada je kriza sa koronom počela, kada je javnosti bilo najpotrebnije da neko odavde kaže šta se u Nišu dešava, toga nije bilo. Pa čuli smo pre neki dan za tužbu. Njega nismo u javnosti i nismo videli. Da, vidim ovdje u publici dvoje lekara, da tako kažem. Ali ima nekoliko studenata medicine, što mislim da je dragoceno. Profesore, evo, došao je red na vas, to u stvari je ono zbog čega su ljudi došli, vi ste, mi smo više dekor ovde uz vas. Želim prvo svime da kažem da je pisac predgovora, jedan od dvojice pisaca predgovora, akademik Vladimir Kostić. Ja vam ništa neću čitati odavde, pošto je tekst profesora Kostića, Mišljenje koje budi, objavljeni u danas u prošle srede, tako da ga svako može naći na internetu i pročitati, ali njegova jedna od glavnih poruka je zapravo da, iako se ne slaže, nije saglasan uvek sa mišljenjem profesora Radovanovića, da smatra izuzetno značajnim takav način komuniciranja i otvaranja problema. S jedne strane, samo se boji nečega što je on nazvao transferom, samo trenutak, transfer odgovornosti, odnosno kad se pojavi javni glas kao što je glas profesora Radovanovića, da on preuzima na sebe sve ono što društvo čini lošim, znači političke odluke i ono što ide uz to, koje se odnose na sve ljude, ali i ljude na neki način amnestira od odgovornosti, jer evo tu je naš glas razuma. Pa profesore Radovanoviću, da li se vi osjećate kao glas razuma i zbog čega toliko često vas ima u javnosti? Da, pa znate kako, svako mora da nosi svoj krst. Ja mislim da intelektualac mora ne samo da se bavi svojom strukom, nego da nastoji da poboljšava društvo, i to je ono što je ovdje ugledni niški lekar dr. Aleksandar Ivković pre neki dan stavio na Facebook stranicu, pa je onda više ljudi to lajkovalo. To je ranije bilo i mnogo lakše, jer su univerzitetski obrazovani ljudi imali širu kulturu. Nadovezujem se na komentar profesora Jovanovića. To se izmenilo za jednu ili dve generacije. U moje vreme važan predmet je bila sociologija, ne marksizam,
to je bila sociologija, vi rekao ste sociologija medicine, mi smo zvali čak medicinska sociologija, s čim ne morate da se složite, ali udžbenici su bili opšte sociologije, znači Jože Goričar, Radomir Lukić, te dve knjige smo morali da pročitamo i da znamo. Isto tako u moje vreme latinski je bio obavezan. Sada od pet medicinskih fakulteta u zemlji samo jedan beogradski ima latinski kao fakultativni predmet. Kako pišu recepte? Pa to naučite, kao ako provedete u Turskoj, provedete letovanje pa naučite 10-20 reči. Znači, to je relativno lako, a međutim, problem je bio i ranije kada vi protokol operacioni pišete na latinskom, jer tu je potrebno mnogo više reči, pa da ih dovodite u vezu, to su padeži, deklinacije, onda to ne liči ni na šta, tako da sve više i naših doktora zahteva da se piše na maternjem jeziku. No, pomenuh to u ovom kontekstu da postoji težnja da se stvaraju fah idioti. Umesto onoga što je ranije bio ideal, da vi ako imate univerzitetsko obrazovanje, onda imate jednu široku osnovu, čak poneli ste iz gimnazije. Naši ljudi su kad završe gimnaziju, to su direktor gimnazije nekad u Srbiji, to je bilo jako ugledno zvanje, nivo je bio mnogo viši, tako da su maturanti odmah išli u Beč ili u Pariz i nastavljali studije bez ikakvog problema. Sada jedan maturant, ako nije imao privatne časove, ako ga roditelji nisu preko leta slali u inostranstvo, onda teško da bi mogao da kupi sebi hleb u prodavnici. No, skrenuo sam s teme. Ja sam 20 godina bio van zemlje, tako da sam dolazio samo zbog nastave na engleskom na medicinskom fakultetu, a vratio sam se 2013, odnosno tad smo se vratili, a većina, skoro svi članci potiču iz tog perioda poslednjih 10 godina. Ja sam namerno uvrstio nekoliko članaka iz 90-ih godina, oni se svi odnose na etiku i medicinu, jer sam hteo da potenciram da problemi nisu novi s jedne strane, a da su s druge strane samo dobili u aktuelnosti. Ja bih ih i danas potpisao s tim što ipak konstatovao bih da je gore nego što je bilo. Tu postoji 7 poglavlja, dakle medicina i etika, COVID-19, odnosno koronavirus, i tu s jednim ili dva izuzetka, to su članci pisani ove godine, naravno. Polemike, to je čak najveće poglavlje, i vakcinacija. I onda postoje 3 manja poglavlja, to su jezik, alternativna medicina, o kojoj mislim sve najgore, i ekologija. Milo mi je što ovde, pored troje uglednih Nišlija koje sede s ove strane, u publici vidim i doktora Ivkovića i mlado kolegu Stojiljkovića, ali s druge strane interesantno je, mi smo imali i promociju u Kragujevcu. Ranije se dešavalo prvo da me zovu, pa onda kad dođem u Niš ili u neki drugi grad, onda me sačekaju svi epidemiolozi i nekoliko više čak preventivaca, pa mi predstave svoje mlade nove snage, pa im dam neke knjige koje sam poneo. U Kragujevcu nije bilo ni jednog preventivca, ni jednog lekara, osim dekana koji čita novine i dao nam je svoj amfiteatar. Ovde isto ima puno preventivaca, uvek je amfiteatar bio pun kad bih dolazio, sada nema ni jednog, tako da mi moramo da konstatujemo da ovde postoji strah ako se čuje drugi glas. Znate, ovde se ljudi ne plaše zato što su po prirodi kukavice, već zato što su svesni da mogu da uslede sankcije.
i to je ono što je tužno. Tako da ja imam razumevanja za one koji ne smeju da se oglase. Danas sam čuo, na primjer, da je jedan kolega epidemiolog tražio podršku za stav kolege Kona, koji je hrabro izašao, pa se hrabro povukao. I uputio je pismo na adrese 105 epidemiologa koji su odgovorni za prijavljivanje COVID-19. Nijedan se nije oglasio. Tražio je samo da podrže tu potrebu da se dođe do tačnih podataka. Vi ste mene, profesore, preduhitrili, pošto ja zbog izveštača koji žure moram da pitam još jedno vrlo aktuelno pitanje. Vi ste upozoravali ranije, posebno od kad se pojavili podaci vezani za bazu podataka, kad se utvrdilo da je zapravo bilo više inficiranih, sad je potpuno izvesno i da je više preminulih. Niški novinari su imali o kupovini limenih sanduka, jer se zna da kojih je bilo mnogo više nego što je zvanična statistika zabeležila broj preminulih. Isto se desilo u Kragujevcu, Novi Pazar, da ne pominjemo. E sad, ajde, pošto to znamo, da se ne vraćamo trenutno na to, nego kako vi sa iskustvom epidemiologa, i ne samo iskustvom, nego i onim koji učio druge epidemiologe, savjetujete i građanima, pa i nama koji smo zaduženi da obaveštavamo javnost, na koji način se ponašati u narednom periodu, kome verovati i da li mi uopšte možemo nekom da verujemo? Pa to je ključni problem, što u vanrednim situacijama, a posebno u epidemijama, neko mora da rukovodi, da daje informacije. E sad, informacije moraju da budu tačne da bi građanstvo imalo poverenja. Građani su subjekt tog procesa protiv epidemijske borbe. Znači, oni nisu ovce. Vi morate da podelite s njima informacije. Ako su informacije, a kod nas nekad nisu bile tako tragične, vi možete tu istinu da saopštite dozirano, ali ne smete da je sakrijete. I u tome je problem što malo ko danas veruje kriznom štabu. A to može da bude ključni problem u trećem talasu epidemije koji nas očekuje za nekoliko nedelja ili mjesec, dva. Tako da 3000 doktora koji su skupili hrabrost da stave svoj potpis, tražili su, to će sutra biti objavljeno, smenu kriznog štaba. Zato što nema poverenje građanstva, što ih je grubo lagao, krivotvoreni su podaci na način koji je nezapamćen. Ja sam se kao mlad bavio istorijom medicine. Jednom ili dva put sam napisao da je to najveća prevara u 800 godina dugoj istoriji srpske medicine. Ja nisam mogao da nađem primer da su doktori varali građane u toj meri i na taj način kao što se to desilo ovog proleća i ovog leta. Tako da, s jedne strane, zbog gubitka autoriteta, s druge strane, što zakonski gledano, a to kažu svi naši najvrsniji pravnici, bez obzira što trenutno ne pripadaju vladajućem sloju, a malo uglednih pravnika i među njima možete naći, a ja govorim o dve predsjednice Vrhovnog suda, nekoliko članova Vrhovnog suda, nekoliko najuglednijih profesora pravnih fakulteta. Dakle, svi oni konstatuju da je taj krizni štab nelegalno formiran. Po zakonu postoji jedno drugo telo, zove se Republička stručna komisija za zarazne bolesti, koje uopšte nije aktivirano. Tako da tu će još narednih dana biti previranja, mi ćemo videti koliko će i ti doktori ujedinjeni protiv COVID-a moći da se održe, zato što je na njih vršen pritisak. Mi smo hteli da napravimo taj protest u belom,
i to je jedna od dve stvari na koje je ministar Lončar vrlo burno reagovao. Jedna je bila Sandžak, rekao je, molim vas, u to se ne mešajte, to je politika, vi to ne razumete. A druga je bio taj protest, jer mu je bilo jasno da kad bi se makar nekoliko stotina lekara pojavilo u beloj odeći i više stotina ili hiljada građana, to ne bi bio protest. Lekari nemaju pravo na štrajk. Oni mogu da... U okviru radnog procesa... Jeste, obustava rada od pola sata ili sat. Ali mogu da apeluju da građani izađu u belom i da prošetaju Studentskim trgom. I to bi bilo nešto što bi ostavilo utisak u svetskim razmerama. To bi objavili Associated Press i ostale vodeći mediji u svetu. Tako da je on s pravom bio zabrinut i insistirao je da se to ne sprovede. Argument mu je bio, u redu, ako to radite vi i vi, bila su tri člana, ćete odgovarati za epidemiju koja će posle toga da usledi. A pošto oni beleže koliko je umrlih, oni bi mogli i da naprave epidemiju. Uzgred, time ću da završim. Jedan sposoban čovjek iz Instituta za fiziku analizirao je umiranje ovog septembra. Pokazalo se da je verovatnije da ćete iz špila od 52 karte izvući jednu i pogoditi da je to, na primjer, dvojka pik, nego da se prirodno, bez intervencije čoveka, desi raspodela umiranja kako smo imali tokom 30 dana septembra. To je još uvek mnogo verovatnije od one junsko-julske podvale, kada tokom 35 dana broj umrlih nije smeo da bude veći od jedan. Verovatnoća da se desi ono što je tada zabeleženo je otprilike 1 na 4 miliona. To su verovatnoće kosmičkih razmera. To je ono da li će da se sudare dve komete, nešto što je krajnje neverovatno. Međutim, evo, ni to ne uzbuđuje mnogo članove kriznog štaba i političare, oni i dalje tvrde da je baš sve tako kako su oni prikazali. Hvala, Đokić. Ste htjeli nešto? Dobro, znači, šta nam je savjet? Oprez, sami u sebe se uzdamo, u zdravstveni sistem, u političare, u krizni štab, u vas? Zato sam pomenuo tu akciju koja će verovatno sutra da usledi, zato što smo se preganjali oko nekih administrativnih sitnica i onda treba videti reakciju. Sigurno je da vlast neće da smeni telo na čijem čelu su predsjednik Republike i predsjednica vlade. Tako da će tu još biti preganjanja, ali poenta je u tome da ustupe bar malo, da dovedu nekoliko svežih, nekompromitovanih ličnosti kojima bi narod mogao da veruje. Jer vrlo je verovatno da ma šta krizni štab predloži u jeku naredne epidemije, narod to neće prihvatiti i slušati. Tako, zbog dosadašnjeg iskustva? Zbog lošeg iskustva u prošlosti. Čak tu bi postao i otpor, čak bi se išlo i svesno na obstrukciju. Jeste, profesor Jovanović je rekao da, još neko je pomenuo, da vlastima odgovara ovakva situacija zato što pritegnu. Međutim, vi ste videli da kada je predsjednik Republike najavio zaoštravanje pre nekoliko nedelja, studenti su odmah izašli na ulice i on je zaboravio tu svoju najavu. Tako da sad postoji mogućnost da i ako bude trebalo nametnuti neka ograničenja, vlasti će se ustezati da to učine. Draga publiko, izvolite, pitanja za profesora, pitanja za drugog profesora. Za ovo troje može i posle, pošto će u nastavku razgovora još biti i svakako ćemo se vraćati i na aktuelno stanje, zato što ono izaziva niz asocijacija.
vezano za ponašanje ovog režima i nekih pređašnjih. Ma li pitanje ili mi da nastavljamo? Da mogu ja da pitam? Može, naravno. Skini dok pitaš šta je maska nezgodna, da. Da, mislim, on definitivno nije adresa za to pitanje, ali me prosto interesuje vaše nekakvo razmišljanje. Kako u situaciji kada sve u zemlji zavisilo zapravo od lekara, od medicine, kada i ti političari, ti koji donose odluke na kraju zavise ovaj njihovi životi od lekara, kako su oni sebe doveli u situaciju da se boje? Čega se boje? Zašto, kako biste vi objasnili šta se dešavalo i šta se tu i dalje dešava, zašto oni ćute? Objašnjenje nekakvi utisci jesu da je razlog strah, ali strah od čega? Šta oni zapravo mogu da izgube? Neki ljudi u drugim nekim granama se boje za svoje poslove, boje se za osnovnu egzistenciju. Tu čini mi se da lekari nisu u tom smislu ugroženi kada je reč o primanjima, o tome, znači njima je posao zagarantovan. Čega se ti ljudi boje? Kakav je vaše nekako mišljenje? Vidite, pisalo je u medijima da su smenjeni načelnici na VMA. Oni nisu smenjeni, ali je na njih vršen ogroman pritisak. Jer da su smenjeni, oni bi novinarima pokazali rešenje da su razrešeni sa načelničkog mesta. Nema takvog rešenja, ali postoji ta lebdeća pretnja, što je još gore, i šikaniranje. Ljudi na pojedinim položajima u medicini ne boje se za svoje trenutno radno mesto, već se boje za radno mesto supruge ili dece, boje se kompromitacije. Naša služba sa velikim S, BIA, bavi se nama, a ne spoljašnjim neprijateljem. Tako da o svakome od nas, ja kada sam jednoj osobi iz kriznog štaba stavio jednu zamjerku, inače sam često s njima bio i u privatnoj korespondenciji da im ukažem na neke jasne greške, recimo nekoliko puta sam intervenisao kada su tvrdili da je virus oslabio, pošto to jednostavno nije bilo tačno. Pa da se ne brukaju prosto, ali u jednoj takvoj situaciji, mesto odgovora, dobio sam svoju sliku i sliku supruge, bio sam zaokružen crvenim, a kraj mene je bio Đilas. I evo Đilasov čovek, to se i sada provlači. Reč je o tome da sam ja prvi put video Đilasa uživo, a otišli smo supruga i ja tamo da protestujemo zato što su oni divljaci koji su udarali u limene trube, vuzuzele i tako dalje, maltretirale Đilasovu bivšu suprugu i decu. Tako da je to bilo pitanje i principa i neke građanske odgovornosti da čovjek ode tamo i da protestuje protiv takvog skandaloznog ponašanja, pogotovo što su ti bukači se posle veselili u zgradi opštine Vračar. Ali vidite taj mehanizam, ta osoba nije mogla da ima moju sliku iz svog spomenara, ona je to dobila od službe. E sad, ljudi se boje toga, znate, za nekoliko desetina godina života, sredovečer, tam čovek možda je zaista nešto pogrešio, čak i ako nije, to može lako da mu se namesti. Dakle, postoje te opasnosti od gubitka posla, od šikaniranja, ali i od kompromitacije. Profesor Jovanović, je li neko hteo? Samo da profesora Jovanovića pitam kao sociologa, kako je živjeti u društvu koje je upravo opisao profesor Radovanović? Pretpostavljam da ste saglasni. Jesam. Prvo da se izvinim što sam morao da skinem masku, imam problemi sa srcem i sa plućima, a sada je teško omorina pa ne mogu da dišem. Dakle, kako je živjeti u ovakvom društvu? Pa na svakojaki život ljudi mogu da se naviknu, pa i na ovo društvo i ovako društvo. Međutim, ono što mi beležimo, to je da nema artikulisanog odgovora u tom smislu da se iz ovakvog stanja izađe. Nema ga ni u okviru političkog podsistema, niti u okviru raznih društvenih krugova, o institucijama ne vredi govoriti uopšte. Nažalost,
vrlo ga malo ima u nauci i tamo gde ga ima u nauci to završava u naučnim knjigama, naučnim zbornicima, bibliotekama, naučnim skupovima, dakle završava u jednom rezervatu i iz tog rezervata ne izilazi. Ono što ja otprilike znam, niko ne može da bude siguran apsolutno svoga znanja, ali ono što otprilike znam, čini mi se da ovakva stanja mogu da budu dugotrajna, jer to više nije kriza, to je stanje. Jer kriza se vremenom preobrati u jedan poredak, preobrati se u stanje. I onda se ne menja. A evo vam jednog malog primjera i tu ću završiti kako se to vidi. U svojoj knjizi Sećanja Nadežda Mandelštam, supruga Osipa Mandelštama, po mom mišljenju najvećeg pesnika 20. veka, koji je završio u Staljinovim kazamatima, beleži razgovor dveju žena u Moskvi na pijaci. I jedna kaže, evo vidiš kako kod nas u Sovjetskom savezu nemamo skoro ništa da kupimo na ovoj pijaci, nešto malo imamo, a ova druga kaže, to je sreća, mora da su ovi na zapadu već svi umrli od gladi. Dakle, tu je problem što mi krizu prihvatamo kao stanje, a akomodiramo se na krizu i ono što je po mojem mišljenju tačka na i, više ne želimo da promenimo stanje. Jer se bojimo nepoznatog koje sledi iza toga. A normalno ima i puno razloga za takav strah, možda ćemo o tome nešto i govoriti. O tome ćemo u drugom delu. Da. Evo, ponavljam, imali kolege i koleginice neko pitanje za profesora. Studenti imali pitanje za profesora, kako vama izgleda to što se dešava. Ako ne, da ustupimo Nedimu nastavak razgovora. Izvolite. Ako ne, znači da smo bili dovoljno ubedljivi, ja? Hvala vam. Pa Nedime, izvoli manifest novog optimizma. U tom slučaju smo profesor i ja statisti, ali nije problem, tu smo da govorimo i naravno 5. oktobar. Ja ću, ako nemate ništa protiv, zadržati pravo da vas možda nešto i priupitamo vezano normalno za ove druge dve teme. Ovo je praktično neka vrsta trostrukog događaja. Osim što je promocija knjige profesora Radovanovića, takođe je i tribina posvećena 5. oktobru, 20 godina je danas od 5. oktobra tog događaja koje još uvek doživljava veoma, veoma različita tumačenja, a takođe je ovaj događaj prilika da prezentujemo jedan, nadam se, interesantan i nadahnjujući tekst, a to je manifest novog optimizma koji ćete imati prilike kasnije, ako se složite sa njegovim sadržajem, i da potpišete ovde na ovom mestu. Ali bih sam manifest i priču o manifestu možda ostavio za sam kraj, ako je to u redu, da se vratimo na ovu našu temu 5. oktobar, 20 godina posle, gde smo 20 godina posle. Naime, videli smo da su ljudi koji su, jesam ja profesore dobro razumeo da će sutra izaći novo saopštenje o Ujedinjeni protiv COVID-a vezano ja za tako protest rekao, da. Mogući, da. Zahtev za smenu kriznog štaba. To je dobro, znači ipak lekari, pored toga što su bili pod raznim vrstama pritiska, ipak su se odazvali da u jednom značajnom broju potpišu taj dokument. Inače, to je jedna od tih stvari koje je Gordana tematizovala, da mi sad živimo 20 godina posle 5. oktobra, kada smo verovali da smo dosegli neku slobodu. Živimo u društvu u kojem je strah ono dominantan osjećaj, i to je zaista profesor dobro objasnio, i neki od nas ovde su se bili na raznim vrstama udara režima zato što su ga kritikovali. On zaista ima u svojim rukama sve alatke da vam
da vam zagorča život, neprestano šaljući poruku ili ćete biti kooperativni, poslušni i onda ćete imati neke mrvice sa stola ili ćete biti jeli, kritični, držat ćete do sebe, držat ćete do neke etike, držat ćete do javne odgovornosti i onda će vam oni uništiti život. I zaista verujte da imaju sve mehanizme da vam unište život. Neki moji prijatelji su doživjeli takvu vrstu torture da su čak recimo i neki njihovi bliski rođaci ostajali bez posla u privatnim firmama, jer vlasnik privatne firme želi da ima dobre odnose sa vlašću, pa je spreman čak i na takve stvari da da otkaz nekome kome bliži rođak nije politički poslušan. Kako smo došli 20 godina posle 5. oktobra u tu situaciju, to je zaista jedno veliko pitanje. Kako smo došli u situaciju da 20 godina posle 5. oktobra jedna politička kreatura iz 90-ih godina, kakav je bio tadašnji ministar informisanja Aleksandar Vučić, postane gospodar naših života. To su zaista velika pitanja na koje ovo društvo još, ja mislim, nema valjan odgovor. Kada govorimo o 5. oktobru, ajde da navedemo nekoliko tih klasičnih tumačenja. Jedan od njih je onaj da su građani izašli na ulice, da je to bila neverovatna erupcija narodnog građanskog nezadovoljstva koji je doveo do pada režima Slobodana Miloševića. Druga varijanta je da je to zapravo bio, kritičari će reći, istorijski pseudo događaj. Da je zapravo čitava taj događaj 5. oktobra na trgovima Beograda zapravo bio događaj koji je bio manje više jedan pozorišni spektakl, da su se neki dogovori, neke promene zapravo desile iza kulisa u razgovorima između predstavnika nove vlasti i raznih tajnih, manje tajnih službi bivšeg režima. Postoji još čitav niz nekih drugih tumačenja. Jedna od stvari koja se neprestano ponavlja i koja je postala već opšte mesto izanđala fraza, da nama je nedostajao taj čuveni 6. oktobar i tako dalje. Neki će reći da kako god se, šta god se desilo 5. oktobra, da nisu samo političari koji nisu uspjeli da naprave jednu stabilnu demokratiju, nego živimo sada ovo što živimo, tu takozvanu demokraturu, da nisu bili sposobni da ovo društvo učine boljim. Ili bar, ako su uspjeli donekle da u ovo društvo učine boljim, da neke demokratske procedure, neke institucije uspostave, svakako nisu uspjeli da naprave održivo društvo, demokratsko društvo. To je također jedna od teza. A ono što je meni nekako najbliže i što ja nekako volim da razmišljam u nekim takvim parametrima, jeste da smo se mi nekako posle 5. oktobra svi opustili. Da mi zapravo nismo ni bili svesni, govorim i o građanskom društvu i o nevladinim organizacijama. Znači da i mi snosimo neku odgovornost jer smo se nekako uspavali i prestali smo da budemo aktivni sudionici društvenih i političkih procesa i kontrolori i da smo prepustili nekim ljudima kojima smo dali poverenje da se bore za neku bolju državu, verujući da se stvari mogu menjati bukvalno preko noći. A to zaista nije, pokazalo se da to nije, da su očekivanja bila prevelika i da se već 10. oktobra, 5 dana poslije promjene, pojavila ona krilatica "sve isto, samo njega nema". Očigledno da postoji možda neznanje, na kraju krajeva mi kao društvo ne baštinimo neke decenijske demokratske tradicije ili vekovne demokratske tradicije, pogotovo ne tradicije višepartijskog sistema, da bismo razumeli koliko je kompleksna stvar uspostaviti jedno ozbiljno društvo, jednu ozbiljnu i ozbiljnu državu. Kada smo već od više partijskog sistema, ako možemo da kažemo jako puno reči kritika na
postpetooktobarske vlasti, naravno u velikoj meri sa sasvim opravdanjem, sa velikim opravdanjem. Ono što sigurno jeste tačno, da smo mi posle 5. oktobra usvojili jednu vrednost i verovali smo da je ona naša zauvek, a to je pravo na slobodne, poštene i fer izbore. Jer posle 5. oktobra sve do 2012. godine mi smo imali izbore koji su možda imali određene nepravilnosti, ali su bili moglo bi se nazvati fer i demokratski izbori. Posle 2012. godine mi to pravo gubimo i mi više nemamo pravo na slobodne izbore. I to je, mislim, jedan od kako bih rekao, lajtmotiva ove naše priče današnje. Profesore Jovanoviću, kako vi gledate sad, kakav je vaš odnos, kako vi tumačite 5. oktobar sa ove vremenske distance? Hvala, ponešto sam i pisao, ne samo o 5. oktobru, nego inače o novijoj istoriji Srbije sa stanovišta, naravno, sociologije. O tih 200 godina takozvane moderne državnosti. Ja bih ovde dodao neke stvari koje može da iskaže mator i cinik kao što sam ja. Nama je nametnut jedan kompleks krivice, bez krivice, a to je kompleks iskustva socijalizma, koji se pogrešno, čak i u literaturi, vrlo pogrešno naziva komunizmom. Komunizma nikada nije ni bilo, možda ga je bilo u okviru ranih prvobitnih hrišćanskih zajednica i nikada više. Dakle, taj socijalizam je prvo proglašen totalitarizmom, proglašen najnegativnijom pojavom u 20. veku. Javnost je to prihvatila i kao svoju odgovornost. Naravno, socijalizam je bremenit teškim, ružnim nasljeđem. I o tome ja i sada pišem, pošto sam i sam ideološki levičar, da levica mora da se emancipuje od svog zlog nasljeđa, i to neka levica već i čini. Kad kažem zlo nasljeđe, mislim pre svega na staljinizam. Dakle, preko te mase, da tako kažem, javnih medija, popularne nauke, osjećajući se krivim, mi se više nismo usudili da se borimo za nešto što je naš autentični interes, neću reći sloboda, jer i taj pojam slobode je izvikan. Ako pogledate klasično delo Abrahama Maslova, gde on govori o osnovnim motivima čovjekovim, među prvih 5 najvažnijih motiva nema slobode. Sloboda je ko zna gde. Dakle, sloboda nije osnovni motiv. To je u okviru epske poezije, to je u okviru mita, to je u okviru književnosti. Međutim, u realnosti, sloboda nikako nije prvi motiv, a po najmanje je individualna sloboda. Dakle, sloboda pojedinca da može da deluje slobodno. I šta nam se desilo 5. oktobra? Ja bih to nekako sagledavao u svetlu velikih promjena u modernoj istoriji, neću dugo pričati o tome. Samo hoću da podsjetim da je jedna velika francuska revolucija završila konačno u krvi i u obnovi carstva. To carstvo jeste bilo Napoleonovo, jeste bilo modernizujuće, i civilni zakon koji je Napoleon tada doveo je osnova moderne Evrope, ali ipak je došlo do te situacije da Napoleon samoga sebe proglasi carem. Francuska revolucija je bila okupana rekama, ne potocima, rekama ljudske krvi. Postavlja se pitanje koliki je teror potreban i koliki je teror opravdan da bi se nešto promenilo u društvu. I da li se išta može menjati bez terora? To je legitimno naučno pitanje. Naš 5. oktobar je bio, onda kada se to desilo, učestvovao sam u svim tim protestima 96. 97. Bio sam uredan đak. Radilo se o eksploziji jednog zgusnutog
kao opruga sabijenog nezadovoljstva. I to uvek mora da odskoči. To je prosto društveni zakon, zakonitost u stvari, da jedno takvo nezadovoljstvo mora da odskoči. Međutim, ono je odskočilo na jedan, malo pre sam također pomenuo taj pojam, odskočilo je na jedan neartikulisan način. Drugim rečima, nije bilo pripreme za promenu. Zašto sam pomenuo Francusku revoluciju? Pomenuću Englesku revoluciju, Holandsku revoluciju. Sve, pa čak i Bolševičku revoluciju. Sve te revolucije su barem 100-200 godina pre toga pripremane u filozofiji, u kulturi i umetnosti. Nijedna naša promjena nije pripremljena u našoj kulturi prethodno. Zato naše promjene završavaju kao prazan balon. To su promjene koje menjaju poredak, ali ga ne menjaju nabolje. Šta je usledilo odmah iza 5. oktobra? Dobro se sećamo. Rasprodaja društvene svojine i to na televiziji u javnim prenosima. Ja stojim na stanovištu koje je svojevremeno izneo Branko Horvat i ušao je u najuži izbor za Nobelovu nagradu 80. godina zbog jedne teze koja glasi da je društvena svojina najčistiji vid privatne svojine. Kako se može privatna svojina ponovo privatizovati? To su njegove ozbiljna pitanja. Ta knjiga nije mogla da se objavi u Jugoslaviji ili objavljena u Americi. Pa su onda naši izdavači molili američki izdavače da je prevedu i da je objave kod nas. Dakle, to su te naše mrtvuzice, kako Bogdan Bogdanović govori, mrtvuzice iz kojih mi teško možemo da izađemo. Nauka iz toga također teško izilazi, jer nauci se ne daje prostor, ne pruža se prostor da se time temeljito bavi. Naša društvena nauka, socijalna filozofija, politikologija, sociologija, ako hoćete, istorija, ne ulazi u osnovne motive promjena. I šta mi imamo? Imamo jedno produženje stanja krize iza 5. oktobra. Evo, ja znam na svom iskustvu, posle 5. oktobra smo i moja supruga i ja dobili otkaz. Dakle, nismo jedini u tome. Dolazi do drastičnog pada i onako lošeg standarda, jeste da nominalno imamo veće plate, ali kada kažem pad standarda, mislim i na pad aspiracije i pad očekivanja koje se ne ispunjavaju. Opet jedna vrsta izolacije i samozatvorenosti, onaj ko komunicira malo s inostranstvom, vidi i dalje kako postoji jedan odijum prema ovom ovde području, pa prema tome i prema Srbiji. Tako da to stanje od 20 godina je dovelo do jednog dubokog umrtvljivanja i gubitka motiva da se u društvu nešto menja. Političke partije, naročito te takozvane opozicione, nisu dorasli situaciji. Nisu dorasli istorijskom trenutku. I to ne demonstriraju iz dana u dan. U svojim svađama, u svojim sitnim interesima, u svojim sitnim trgovinama. Politička snaga koja nije dorasla vremeno može samo da bude voljni ili nevoljni kolaborant vlastima. To je ono što mi danas vidimo. I sada, kao što je društvu ogađen pojam komunizma, koga naravno nikad nije bilo, ogađen je još jedan pojam. Kada vi hoćete da govorite o javnoj situaciji, oni kažu vi politizujete. Pa naravno da politizujem. Politika je javna stvar. Konačno, onaj ko se ne zanima za politiku, on je idiot. Tako je nastala pojam idiota i idiotizovanja. Prema tome, treba striktno razlikovati partijsku politiku od politike kao javne stvari, politike gde se donose odluke od opšteg interesa. Kada običnom čoveku kažete ti politizuješ, pa evo čujemo i profesora Kona, da i on govori o politizaciji, bojim se da onda ne zna o čemu govori, umjesto da pohvalite ljude koji hoće da politizuju, vi stigmatizujete. Sve su to, nažalost, po mojem mišljenju, produžeci koje neguje i post-petooktobarska naša stvarnost,
kao što je negovala i stvarnost pre 5. oktobra. Sad bi bila dugačka priča da govorimo o tome kada je i kako se do toga došlo. Milošević nije samorodna pojava, po mome mišljenju, do tog pada polako dolazi negde od 60. godina, od dugoročnog programa ekonomske stabilizacije, ali daleko bi nas odvelo da sada razgovaramo o tome. O uplitanju MMF-a u naše poslove ne treba zaboraviti, Jugoslavija je zemlja koja je jedna od zemalja koja je osnovala MMF, te prema tome i Srbija. A Jugoslavija je bila u jednu ruku i pridruženi član NATO pakta od 52. godine, što se također zaboravlja. Pa i Srbija, u jednom pogledu je to bilo, mislim, na ove ugovore i paktove koje je Jugoslavija imala. Balkanskog saveza. Prema tome, umjesto da mi raspetljamo i da javnosti objasnimo sve te momente, mi u stvari i sa političkog stanovišta još više bacamo maglu na sve to. I kako očekivati od običnog čovjeka koji je satrven egzistencijalnim problemima, satrvena mu porodica egzistencijalnim problemima, da uopšte pokuša da sebe angažuje na nekom opštem planu. To je nemoguće. I činimo veliku grešku kada kritikujemo običnog čoveka. Običan čovek se drži zubima za vazduh da bi preživeo. Molim. Mada je vaša slika ne toliko optimistična. A profesor... Nije moj posao da širim optimizam. Apsolutno, ali mada je ovo tribina novog optimizma. To neka radi političara. Šalim se, naravno, nego profesor Radovanović, jel mogu sad da vas pretvorim u političkog društvenog analitičara i da vama postavim pitanje? Evo, bilo je reči o tome kako je društvo umrtvljeno, međutim, sa druge strane, svedoci smo bili čitavog niza veoma masovnih demonstracija protiv vlasti Aleksandra Vučića. Doduše, te demonstracije su se na kraju krunile da bi prestale da se dešavaju, ali sa druge strane i ova činjenica da je nekih 3000 lekara potpisao neku peticiju, opet rizikujući nešto, možemo uvek reći da postoji mnogo veći broj lekara koji to nije potpisao, ali svakako ni ta cifra od 3000 ipak nije zanemarljiva. Da li ipak postoji neke nade za optimizam, prostora za optimizam? Mi 10. ovog meseca predstavljamo javnosti Skupštinu Slobodne Srbije na platovu kod Filozofskog fakulteta. I u tim dogovorima ja sam rekao kolegama, osnivačima, da ne verujem da ću dočekati promenu. I mislim da je moja ocena realnija od njihove. Oni gledaju to kao proces koji će se završiti za godinu ili dve. Ja se bojim da će mnogo duže trajati. Mi smo jako potonuli. Nama se tako manipuliše da tačno je da je 3000 lekara potpisalo, čak posle na tim društvenim mrežama uključilo se još više od 1000. Ali, vidite, tu je jedna od crta ovog nesrećnog naroda, to je prkos. Jer prvo je potpisalo 350, pa kad su počeli da ih šikaniraju, onda je onaj ostatak skupio hrabrosti i neku solidarnost pokazao, što je jedan svetao trenutak i što se profesije tiče, ali i društva. I to je tačno detalj koji daje nadu. Međutim, nama se toliko manipuliše u tim protestima, pretpostavljam da neki bar znaju, u Domu omladine, u Skupštini, bili su navijači, kriminalci koji rade za policiju. Oni po potrebi provociraju, ponašaju se onako kako u tom trenutka
policija odgovara, ali oni su u stanju da diskredituju svaki pokret kao što su u nekoliko mahova učinili. A ono što je za radikalnu promjenu neophodno, to je informisanost ljudi. Ispod Mladenovca ljudi uopšte ne znaju ni za Danas, ni za N1, ni za Novu S. Prosto nemaju informacije. Znači jedino naš čovjek više nego u svetu gleda televiziju, to znači gleda javni servis ili taj nesresni Pink ili Happy. Ja sam ranije išao i na Pink i na Happy, pa mi je supruga onda rekla da je to nešto nedostojno. A cilj mi je bio da dobacim do tih gledalaca Happy-a. To je jedini nekako način da neku istinu plasirate, bilo da je reč o vakcinaciji ili o uzrocima raka, nekako da dospete do te ogromne mase koja je potpuno neinformisana. I u takvom društvu, recimo prijatelji, vide opasnost da će me napasti neki čestit čovjek koji je sluđen, koji u meni vidi neprijatelja. Jer ja sam i farmakomafijaš zbog vakcinacije i NATO plaćenik zbog toga što prenosim poruku sa kolegom Ivkovićem koji su stvarni uzroci raka, i još pogotovo ovo sad čovjek koji ima nešto protiv ovako sjajnog predsjednika koji nas vodi u svetlu budućnost, a mi smo lideri Balkana. To je potpuno pogrešna percepcija o svetu, upravo zato što smo mi zatvoreni, mi smo u jednom oboru. Ne vidimo ovo što je rekao profesor Jovanović. Mnogi od naših ljudi misle da se van granica ove sretne zemlje mnogo lošije živi. Tako da taj stepen manipulacije ozbiljno sprečava svaki napor ka promjenama, boljitku. Znači, osnovno je informisati, i tu vi imate vas troje svetlu ulogu, mislim, novinari i grupe građana, odnosno nevladine organizacije. Dragane, za tebe pitanje. Evo, ajde, 5. oktobar, 20 godina posle, zapravo dva pitanja. Koji su neki pozitivni dometi 5. oktobra? Čuli smo dosta o negativnim aspektima. Koji su to pozitivni i gde smo mi to zapravo pogrešili? Na kojoj smo stanici seli u pogrešni voz, gdje je svaka stanica pogrešna, kada danas 20 godina posle imamo ovaj sistem koji, kako bih rekao, razara i razum i dušu? Pa, ono što je pozitivno nakon 5. oktobra, to jeste početak izgradnje demokratskog društva. Tu pre svega mislim na neke institucije za koje je jako teško izgraditi ih. Kontrolne institucije kao što su zaštitnik građana, sad iz perspektive ljudskih prava, zaštitnik građana, poverenik za ravnopravnost, poverenik za pristup informacijama, znači nešto što je sad ultra aktuelno, Savet za borbu protiv korupcije, agencije, sve te nezavisne kontrolne institucije su sastavni deo jednog funkcionalnog demokratskog društva. One su u koru njegovom i one u stvari čine to društvo funkcionalno demokratskim. To jeste jedna od pozitivnih stvari koja se razvijala neko vreme, ali nažalost u ovom trenutku, unazad već koliko godina, to se svesno od strane izvršne vlasti, odnosno od onih koji imaju moć, gura u neku vrstu hibernacije, anestezira. To više nisu na taj način funkcionalne institucije, a one su ključ. Jer ako vi ljudska prava ostavite na dobru volju pojedincu ili nekoj trenutnoj bez institucionalnog garanta, vi tu nećete imati društvo koje će poštovati ljudska prava i unaprediti ih. Znači, to su pozitivni koraci, pozitivne stvari. Naravno da su neke ranjive društvene grupe također izvučene sa margine na kojih mi guramo kao društvo, kao zajednice, jer nama je, kako kažem, kad neko kaže marginalne društvene grupe, to je po meni onako jako pogrešno. Mi ih iz našeg zajedničkog javnog prostora sklanjamo negde van našeg vidokruga, ne dozvoljavamo da dele taj zajednički prostor.
to neko podizanje svesti o tome da su neke, da je diskriminacija nedopustiva. Ali sad imamo neku vrstu kontraprocesa. Generalno koncept ljudskih prava ovde nije zaživo u pravom smislu te reči. Narativ o ljudskim pravima se onako s vremena na vreme svesno zloupotrebljava i forsira jedna druga priča kao pre svega motivisano interesima izvršne vlasti i te ekipe koja trenutno ima moć. I toga je bilo za 20 godina sa više strana. Nije to samo ekskluziva ovih posljednjih 10 godina. I u takvom kontekstu, ovo što je profesor malo pre rekao, ljutiti se na običnog čovjeka, ja sam samo kroz jedan primjer sa jedne škole, jednog treninga, grad Niš ima skoro 24.000 studenata, ja mislim. I ovdje su, ja onako, prosto industrije koje se, odnosno firme koje se otvaraju, pokušavam da dovedem u vezu sa 24.000 studenata u smislu razvoja ovog grada. I sa jednom grupom mladih ljudi na toj školi pričamo, ali onda dobijem odgovor od jedne, apsolutno, znači ništa protiv toga što postoje investicije, što se otvaraju radna mesta, ali te niskoprofilni poslovi nisu po meni, ne mogu baš lepo da ih dovedem u vezu sa 24.000 studenata i sa kapacitetima koje ovaj grad ima. Ali onda dobijete odgovor od jedne devojke onako iz srca, ali moj tata ponovo ima platu. I to je ono što ste vi malo pre napomenuli, da se na običnog čoveka ne treba jediti i prebacivati odgovornost na njega. Ono što nismo uspjeli da građani jednostavno prihvate kao ono što je pravilo i izvesno, da mi nekome prenosimo ovlašćenja da u naše ime obavlja neke poslove i da je on, i da ga mi plaćamo, i da je on dužan da nama, da nas pita i da nam saopšti na razumljiv način kako i zašto je odlučio nešto. Ta kontrola vlasti je nešto da je, naravno, svaka izvršna vlast želi da mimo iđe i da na neki način amortizuje, a to kod nas nije zaživalo, nažalost, unazad 20 godina u pravom smislu te reči. Ja jesam optimista, mislim, prosto mi smo sad u nekoj vrsti, ovo me brine što je profesor malo pre rekao, stanje, da, ovo prelazi u stanje. Mi 8 godina imamo jednu uzlaznu liniju i mi smo izloženi jednoj vrsti centrifuge, znači dezinformisanja, dezorijentisanja. Sredina 80. Da, ali nekako ovaj ritam nije bio, bar po mom mišljenju, ovaj ritam je baš jak unazad. I ovo što je profesor Radovanović rekao, ovdje se na kraju hrabrost svodi da vi iznesete, nažalost, iznesete svoj stav javno i stanete iza tog svog mišljenja i stava. Ali također mislim da ovo može vrlo lako da se okrene i kao što je bilo 5. oktobra. To neko akumulirano nezadovoljstvo, ali glavni okidač jeste bio odbrana izborne volje. 24. septembra, kao što je nama 19. novembra krenulo ovdje u Nišu da svi izađemo na, odnosno ogroman broj Nišla izađe na ulicu i stane u odbranu svog prava i onog što je, za što je glasao. Tako da, generalno 5. oktobar je, po mojom mišljenju, jako važan i jedan od najbitnijih datuma. A šta se desilo sad još na kraju, mislim da ovo čemu smo opet, kažem da se ne ponavljam, izloženi, nas baca non stop i vrti kao jedan kovitlac. Vi ne možete da se razaberete, da tako kažem, sa nekim problemom, odmah vas zatrpaju drugim. I to je tehnika koju ova vlast jako, jako pametno koristi. Ono što politička elita, ova s ove druge strane, odnosno predstavnici političkih partija, zaista ne shvataju, ovde SNS-u je, odnosno vladajućoj stranci je pobjeda u svakom mestu jako važna. I oni to pokazuju na svaki način. Da li su građani koji očekuju sa neke druge strane mogućnost da sutra dan dobiju neku podršku i imaju neku ideju i da stanu iza nečega,
dobili neki poziv adekvatan, da tako kažem, od strane drugih opcija, nisu. Tako da je to zatvoren krug u ovom trenutku. Ali verujem da će, da je moguće to promeniti. Paži, hvala Dragane. Mi smo zapravo umeđu vremenu ostali bez svih tih kontrolnih institucija koji si ti spominjao. Oni su pretvoreni u svojevrsnu karikaturu, ali se mora reći, mora se reći da to nije išlo odjednom. Nisu oni 2012. godine kad su došli na vlast rekli, e sad ćemo mi to sve da srušimo, nego su nas postepeno davili kao ona legendarna žaba u vodi, koji kažu da je zapravo legenda, da nije tačno, da se stavi u hladnu vodu pa se podgrijeva pa se skuva, a i da se da ne primeti to. Kad smo kažu da je to zapravo legenda, ali nema veze, dobro zvuči kao jedna alegorija. Gordana, profesor Radovanović je rekao da nema, da danas, da N1 ne dopire baš tako daleko ispod Mladenovca i slično. Međutim, mislim da na sreću nije baš u potpunosti u pravu, a sa druge strane postoji i sjajni lokalni mediji poput Južnih vesti ili našeg domaćina City Smart Radija, kojem želim da se zahvalim na gostoprimstvu, koji popunjavaju te neke informativne praznine i tako dalje. Također sam dužan, izvinjavam se, da kažem da je ova tribina u organizaciji Novog optimizma i da je podržala Fondacija za otvoreno društvo, i zahvaljujem se na tome. Dakle, Gordana, ajde jedno pitanje ovako, da li misliš da je zaista problem u tome da građani zapravo nisu informisani i ne znaju u kakvom društvu žive, ili je zapravo možda nešto što je, recimo, govorio sociolog Vladimir Ilić još ranije u nekim svojim istraživanjima, da taj partokratski sistem zapravo na neki tako jedan devijantan način zapravo zadovoljava potrebe građana. Znači, sad ljudi su jednostavno, imaju 700.000 članova Srpske napredne stranke i oni ostvaruju neke svoje interese preko te stranke. Ne mislim samo finansijske interese, nego ako žele da im se zakaže neki pregled preko lekara, oni to rade preko stranke i tako dalje. I na kraju krajeva, oni to smatraju sasvim legitimnim, jel društvo šalje takvu poruku. Znači, da li su građani dovoljno informisani po tebi? Ja verujem da je 80% građana bez ikakve šanse da bilo šta sazna, da je sistem napravljen tako da ima toliku moć i toliku kontrolu da može građane da ubedi u to šta je zapravo njima potrebno i šta su u stvari njihova očekivanja, i da potpuno manipuliše sa 80%. Mislim, to je sad na osnovu nekakvih istraživanja o tome koji se mediji koliko čitaju i gledaju, ali nekakva moja iskustvena procena više nego činjenica, ali mislim da su ti ljudi bez ikakve šanse da saznaju. Kad pričamo, 5. i 6. oktobar su toliko jaki simboli, a kad pričamo o tome, a svake godine pričamo o njima, lično meni je mnogo važniji simbol 24. septembra, zapravo i tog samog izbornog dana, zato što kada su zbrojani rezultati, režim je pao. Sada kada se zbroje rezultati izbora, Srpska napredna stranka ima apsolutnu većinu, a 80% građana nema nikakvu šansu da sazna da se njihov glas tu uopšte i ne računa, niti da imaju bilo kakvu moć odlučivanja. I to mi je nekako, kad dođemo do stadijuma da ti izbori budu pošteni, onda možemo da razgovaramo o bilo kakvoj drugoj promjeni u društvu. Ne znam da li sam ja ovdje jedina koja nije bila direktni učesnik ovih petooktobarskih tih događaja, pošto sam neposredno pre toga postala majka, pa su moja nekakva očekivanja i nadanja bila tada sva pozitivna. I iskustvo iz novinarskog posla bilo je takvo da smo posle 2000-te radili tako, bili izuzetno kritični prema toj novoj vlasti koja je došla, što inače jeste posao profesionalnih novinara, da ne ulepšavaju stvarnost nego da izveštavaju o svemu onako kako se u tom trenutku dešava. Jeste to bio haotičan period, ali su tokom ovih sad nekih prvih 10 godina, da tako kažem, nakon 5. oktobra, situacija je bila takva da kada mediji objavi neku nepravdu u društvu, da su nekom uskraćena neka prava, da je povređen zakon, ljudi su mogli da ostvare svoja prava. Te priče, bilo je posljedica pozitivnih te priče. Sada je situacija takva, mislim, ne mogu da vam kažem, čitat ćete na Južnim vestima do kraja nedelje, radimo na jednoj jako problematičnoj temi.
I naš razgovor jutros u redakciji izgleda tako što pričam sa novinarkom o tome što se dešava, jako je strašno, i kažem, kad se ovo objavi, za ovo bi neko trebalo da odgovara, krivično da odgovara. Prvo, to nije smelo da se desi, drugo, za to bi neko morao bi da neko za to odgovara. Znamo da to, kad ta tema bude objavljena, da to prosto neće da se desi. I iz ugla bilo koje profesije, ako vi radite nešto, a sve to uzelo, to može da deluje onako obeshrabrujuće, ali mi se trudimo da imamo taj neki novi ovaj optimizam, da u situaciji u kakvoj smo, u situaciji brojnih apsurda, nelogičnosti, bezakonja, ne znam sad, svako od nas može da doda još milion tih epiteta, prosto jedini način 20 godina posle 5. oktobra, kad trenutno nemate neku nadu, ali da čekate da u ovim tako nenormalnim okolnostima radite najbolje što trenutno možete. Mi u novinarstvu sad imamo nekakvu ulogu hroničara, zapravo ne možemo trenutno da menjamo stvarnosti. Ljudi kad nas pozovu, zovu sa velikim očekivanjima, zovu da bi njihov problem bio rešen, da bi neka nepravda bila rešena. To se prosto u ovom trenutku jako retko dešava. I ne znam šta bih rekla, 20 godina kasnije, od svog tog nekog optimizma, od svih tih velikih očekivanja, došli smo do toga da mislim da smo trenutno društvo bez nekih očekivanja. Nekakve moje prognoze, nadam se da su potpuno pogrešne, jeste da nećemo doći do toga što sam na početku rekla, da mislim da je jako važno, nećemo skoro doći do tih fer izbora, do tih nekih fer uslova, do tog nekog normalnog društva u kojima se te neke stvari prosto podrazumevaju. Gde nije sve strah, gde nije sve nekakav strah od ucene, gde nije sve prisila i gde se ljudi, idealno bi bilo da smo društvo gde se ljudi ne boje tih stvari, nego su spremni da prihvate i posljedice ako, kao što evo profesor Radovanović i njega su pokušavali da diskredituju, ali on prosto prihvata i posljedice toga kad zna da radi ispravno i da bi bilo idealno da nam zapravo, kako prolaze godine od tog 5. oktobra i tih velikih očekivanja, da zapravo najveće očekivanje imamo od sebe i da nam svima bude najveći strah od naše savesti, ni od čega drugog. Hvala, Gordana. Jelka, ja ću biti slobodan da i tebe uključim u razgovor kao staru novinarsku vučicu koja je bila pet... iskusna pre svega. Htio sam to zapravo da napravim kao uvid, mada sam napravio sad katastrofalnu grešku, ali izvinjavam se. Zapravo sam hteo da kažem da si ti bila akter, veoma aktivnim sudionik i 5. oktobra, a također sam siguran da si i optimistkinja zbog toga što te veoma često viđam na protestima u Beogradu, bilo onim protiv diktature, bilo jedan od 5 miliona i tako dalje, i onako šetaš se i daješ puno energije svemu tome i veruješ u neke promene. Pa ima li neke nade za nas? Pa, bilo bi strašno kad ne bi bilo nade. Moram samo da preciziram, ja sam 5. oktobra radila, sam bila tada šefica deska u Damasu, a to je posao koji ne odlaže, koji ne dozvoljava šetnju napolje. Naravno, pratila se. Da si ti bila tamo, sve je bilo drugačije. Da, kako ne. Ja inače, pre nego što odgovorim, još jednom na ovo potvrdim da nade mora da ima, makar u okviru onog nada poslednje umire. Ja spadam verovatno u manjinu onih koji danas misle da je 5. oktobar doneo dobre stvari. Evo, samo ko ne veruje, a sem ove dece koja sede ovde, koja su rođena verovatno u to vreme ili malo pre, pamte Srbiju kako je bila do 5. oktobra. Ja recimo pamtim te strašne akcije međunarodne pomoći, pošto smo bili užasno izolovani, znači bili smo sami praktično, ali sami smo se zatvorili. Mi smo sami svojim ponašanjem, kad kažem sami, mislim na režim i društvo koje ga je pratilo. Nemojte zaboraviti da je Milošević veoma dugo imao užasno veliku podršku, pa čak i tog 24. septembra, jer je to bila klackalica između Koštunice i Miloševića. Znači, nama je svet, posebno svet koji je shvatio da mu više Milošević ne treba, darovao akcije, energija za
demokratiju, pošto nismo imali dovoljno struje, narodski rečeno. Rupe su pokrivane, jeste rupe na našim putevima su pokrivane kroz akcije Asfalt za demokratiju. Ja sećam kad sam čekala po sat i po i dva prevoz sa ćerkom da bi ona otišla do škole koja je bila daleko, ja do posla. Neću da govorim o rafovima praznim, neću da govorim o tome da je džaba bilo što je hleb bio 9 dinara kad ga nije bilo i niz drugih stvari. To je jedan nivo. To je jedan nivo. Posle 5. oktobra, naravno, zahvaljujući delu otpisa dugova, spoljnog duga koji je bio užasno veliki, 12 milijardi čini mi se evra ili dolara, a 700-800 evra je bio BDP po glavi stanovnika. Pa pogledajte kakav je to odnos. Usledile su naravno i dobre stvari i loše stvari. Neću sada da govorimo o ubistvu premijera, jer tada je mnogo toga zakočeno, to je svima jasno. I taj reformski kurs koji je započeo je u značajnoj meri usporen i kasnije nekim, pre svega, lošim političkim odlukama. Međutim, iako je sve usporeno, mi danas, evo ponovit ću ovo što sam i rekla, potpuno saglasna naravno da se kontrolne funkcije u državi i institucije urušavaju, ali mi pa govorimo o urušavanju. Znači, te institucije su uspostavljene, da li su bile u punoj meri i na najbolji način, ali neke su sjajno radile. Tu ću pre svega isteći naravno do sadašnjeg poverenika, do skorašnjeg, do pre 2 godine poverenika za pristup podacima od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti. Takođe obdusmana smo imali, pa evo čak i danas, mislim, iako većina nas iz nekog takozvanog građanskog miljea nije previše zadovoljna radom sadašnjeg poverenika i obdusmana, ipak i oni moraju da rade. Pa čak i ovaj RRA ili REM, kako se zove nekadašnji RRA, povremeno i on mora da radi. Dakle, nada postoji, ako postoje institucije, ali da bi ta nada zaista ispunila i očekivanja, nije dovoljno da samo tih nekoliko institucija, odnosno ljudi koji ih vode, rade, to moraju svi, moraju građani da shvate, a ne da dolaze kod novinara, kao što kaže Goca, da bi novinari, pošto ne mogu to da reše kroz sistem i kroz uredne, ne znam, na šalterima ili gde već gradske i ostale uprave i službe, nego moraju preko novinara kao nekada dobošari što su išli da rešavaju svoje lične probleme. Lične, naravno, u smislu kućnih ili ne znam ostalih. Znači, mora, tu onda su bitna uloga medija da ne budu propagandna sredstva, jer i to nam je poslednja decenija, a mada moram da priznam, nije ona prva decenija. Posle 5. oktobra nije bila najsjajnija, ni tu se mediji nisu pokazali najsjajnije, ali su bili daleko bolji nego sad. I naravno, bez intelektualaca, i to u formatu i na način na koji je govorio u prvom delu naše rasprave na promociji profesor Radovanović, nema boljitka, to će nam nada, će nam ostati nada. Ali ja sam uverena da ipak promene ciklično u krajnjoj liniji u istoriji idu. Ovo je ubrzano vreme i sigurna sam da će u nekom skorijem vremenu nastupiti promene, a onda je na nama svima da te promene zaista budu ono što ljudi očekuju. Uredan život, pristojne, evo za 2 dana je Međunarodni dan dostojanstvenog rada, pristojne uslove rada, pristojnu platu, da im deca ostaju ovde, a ne da odlaze, jer kome će ostati zemlja ako nam sva deca odu. Dosta sam pričala, hvala. Prisetila si me na taj period, recimo jednog godinu dana pre 5. oktobra, pa možda i čak i 6-7 meseci pre 5. oktobra, dominantan narativ u ovom nekom delu građanske javnosti je bila kako imamo nesposobnu, kilavu, međusobno posvađanu opoziciju, da bi se vrlo brzo posle toga desio 5. oktobar. Negdje u februaru, martu,
pokojni premijer Zoran Đinđić je šetao sa 7-8 ljudi po Beogradu održavajući vatru, a onda se posle toga skupilo toliko veliki broj ljudi 5. oktobra iste te godine na trgu. Možda se stvari nekad dešavaju i tako ubrzano kada ne očekujemo. Samo što nam se sa druge strane čini da je ova vlast uspela da napravi neke amortizacione mehanizme i da u nekim situacijama popušta za razliku od Miloševića. Recimo, sećamo se kad su studenti trebali da odu iz studentskog doma zbog COVID-a, kad su se pobunili da je u roku od sat vremena promenjena odluka, imali smo i takvih drugih nekih slučajeva i slično. I ona druga stvar koju vlast ova radi veoma uspešno jeste da kritičare vlasti uspeva na neki način da tako kažemo, uvuče u lanac korupciju. U tome je dosta, dosta uspešna. E sada, čuli ste različite uvide na današnju temu i ja bih sad kao pozvao vas da se uključite u razgovor ili kratkim komentarima uz naravno predstavljanje ili eventualno nekim pitanjima za učesnike. Da li neko ima nešto da kaže, doda, oduzme? Pitat ćemo organizatore, imamo još vremena ili da polako... Dobro. Dakle, pošto je kompleksan događaj, tri događaja je u jednom, tako da nije uobičajena tribina. Ako neko od panelista želi nešto da još doda, možda, evo profesor Jovanović. Jednu intervenciju imam kada razgovaramo o promenama. Situacija je zanimljiva u sledećem. I posle pada socijalizma mi opet živimo u monoideološkom poretku. Sve političke partije baštine istu ideologiju. A sada ću reći jednu eretičku stvar. U Savezu komunista je bilo više pluralizma političkog i ideološkog nego što ga danas ima. Šta demokratija podrazumeva? Pluralizam. A mi nemamo pluralizam. Krovna ideologija je ideologija tržišnog fundamentalizma. Pa sve ovo drugo što... Nacionalizam i tako dalje, ja nacionalizam ne smatram ideologijom. Nacionalizam je sredstvo. I u rukama levičara i desničara. Prema tome, bez artikulisanog pluralizma neće se desiti da imamo normalne plate i da imamo normalnu zdravstvenu zaštitu i da nam deca normalno uče školu. Eto, to sam hteo da dodam. Nedavno sam pravio intervju sa Živanom Berisavljevićem, bivšim visokim funkcionerem, ambasadorom SFRJ u Londonu, koji je rekao baš tu rečenicu da je u Savezu komunista bilo više različitih mišljenja i ideologija nego sada na javnoj sceni, mada se pojavila i ta partija radikalne levice. Jeste. Moj kolega. Neka dobro je. To je znak pluralizma. Znak pluralizacije. Evo sad ljudi prelazimo na manifest novog optimizma. Pokušali smo da u nekoliko tačaka, tačno u 10 tačaka, da sažmemo ono šta je novi optimizam jeste i šta ima za poručiti javnosti. Malo je dugačak tekst da ga čitam, ali ću samo da vas pozovem, tamo imate na bilbordu odštampano, šta je nekoliko važnih tačaka, da smo skloni apatiji, pesimizmu i depresiji, i da, po našem mišljenju, to jeste cilj ove vlasti, da nas u apatiju, u neku bezvoljnost, u neko stanje bez nade i bez optimizma ubaci, da verujemo da nisu moguće promene i u tom smislu da postignemo tu neku vrstu i optimizma i nade i solidarnosti koje nam je potrebno da dosegnemo nivo dostojanstvene egzistencije. Držimo do toga da autoritarna vlast Aleksandra Vučića jeste naslednica one vlasti iz 90. godina i ja bih dodao, kada Jelka nabraja sve ono šta su 90. značile, one su, nažalost, značile
da su zahvaljujući između ostalog i političkim političkom delovanju i Aleksandra Vučića i njegovih partijskih i koalicionih kolega više od 130.000 ljudi je izgubilo život na ovim našim prostorima. Pozivamo na solidarnost ukazujući da mnogi ljudi koji ukazuju kao zviždači takozvani na nepravilnosti u okviru nekog svog profesionalnog delovanja veoma često budu posle izvesnog vremena potpuno zaboravljeni, da moramo da iskažemo solidarnost, da smatramo da su oni najbolji i najhrabriji među nama. Smatramo da je potrebno napraviti veoma širok front sastavljen i od građana i od javnih ličnosti, i od nevladinih organizacija, pa čak i od tih toliko omraženih političkih stranaka, jer smatramo da samo jedan takav širok front može da se suprotstavi autoritarnom režimu Aleksandra Vučića. Jedna tačka je meni jako važna i to ću pročitati kratko, je mi smo ponosni baštinici antifašističke tradicije naših prostora i poštovaoci borbe prethodnih generacija za vrednosti na kojima počiva današnja Evropa i najbolji deo našeg sveta. Stoga smo protivnici revizionizma i svih istorijskih falsifikata i relativizacija, smatrajući da jedino istina o tragedijima koji su se i nedavno desile na našim prostorima može pomoći napretku našeg društva. Nismo se dotakli te teme suočavanja sa prošlošću, raskida sa prošlošću, ali evo, bar smo na ovaj način i to je otprilike to. Detaljnije pročitajte tamo, bit će i u medijima i ako se slažete sa ovim smernicama, principima i vrednostima, pozivam vas da potpišete manifest. Eto, toliko, a sad nam se pridružite na zakusci. Hvala vam puno, to bi bilo to. Mogu ja samo još nešto da kažem, ali ono što je rekao profesor Jovanović, potpuno saglasna, bez pluralizma interesa i to jasno artikulisanih, iznetih, nema nikakvih ni promjena, ni drugačijeg načina života. Drugi deo toga je ovo što se navodi u manifestu, to što nam nedostaje već dugo, to je solidarnost. Jer pluralizam interesa i solidarnost su komplementarni. Tako da to je veoma bitno. I još samo jednu, vraćam se na prvo, možete, ko je zainteresovan, kupiti knjigu i ovde, a možete po ceni koja je i dalje za najvernije čitaoce i pratioce danas povlašena, nažalost 1400 dinara, sponzora nema, takve su stvari, naručiti preko u redakciji danas. Tako da molim vas to učinite da bi smo imali i drugo izdanje i nove knjige. Hvala vam svima. Hvala.